Ovo što se danas dogodilo je završetak jednog procesa koji traje već par nedelja. Što se tiče legalnosti tog procesa, znači nema nikakvih primedbi, sve u skladu sa važećim aktima, zakonom, statutom, poslovnikom. Bilo je više komentara ovih dana i pojedinaca i političkih partija da li takav jedan postupak ima legitimitet građana, ali o tome nije bilo prilike da se građani izjasne. Znači sve ono što se desilo u delu svađe i raskola u demokratskoj stranci je uzrokovalo, uslovno rečeno, modern termin prekomponovanje. Opet kažem, postoji sumnja da to nije u interesu sa onim za šta su se građani izjasnili na izborima 2012. godine, ali o tome će vjerojatno biti prilika u predstojećem periodu, da li u toku redovnih izbora ili vanrednih, vidjet će se kako će ova nova koalicija, ako kompletno bude zaokružila vlast, funkcionisati. Moja izreka je često, nikad ne znate koliko su prethodni dobri ili loši, dok ne vidite koliko su dobri ili loši oni naredni koji dođu. Ja im iskreno u interesu građana želim puno uspeha u radu, mada sam danas upotrebio još jednu metaforu, čini mi se da u hemiji postoje stvari koje nikad ne mogu da se pomešaju. Ovde je na delu, čini mi se, jedan takav proces, jer u prethodnih 5 ili 6 godina potpisnici inicijative za smenu ni u kom slučaju, ni programski, ni lično, ni principijelno, nisu mogli da se slože u ničem. Zato je paradoks veći da su dva čoveka koji jednostavno nisu mogli da funkcionišu zajedno sada na istoj strani i traže promenu eksponenata opštinske vlasti. Vidjet ćemo i pratit ćemo. Jeste dobila i javno se oglasila i tu je još paradoks veći, tražilo se da se uđe u vlasti, a predlog je bio za smenu nas, predstavnika SPS-a, kao eksponenata. Mi smo dobili podršku i ja sam i danas u kratkom izlaganju rekao da ni kao partija, ni kao pojedinci nemamo čega da se stidimo, jer smo od prvog dana potpisivanja prethodnog koalicijnog sporazuma maksimalno angažovano radili na njegovom sprovođenju. Zato čudi što smo u fazi kada smo imali predloge za prekomponovanje vlasti, upravo od predstavnika URS-a i DPB-a, mi ostali principijelni na tome da trebamo štititi volju građana. Sada deo poslaničke grupe DS-a, koji se predstavlja kao inicijativni odbor zajedno za Srbiju, menja taj stav bez obzira što je u mesecima iza stalno insistirao na principijalnosti i poštovanju neke volje. Očito da u politici principi ne moraju uvek da se ispoštuju, ali verujem da je i do sada bilo da oni koji tako često i lako menjaju principe, i to ne neke marginalne, nego one osnovne, po pravilu obično budu kažnjeni.